Ćao Jovane. Ćao, čao. Nekoliko trenutaka te dijeli pred ulazak u Elitu 9. Kaži nam kako si se uopšte odlučio za ulazak u ovakav projekat? Pa, namestile se sudbina. Kakve? Sudbina. Nemam sada trenutno devojku i nešto poslovno sam se isposvađao. Na čime si se bavio? Sekundarni sirovinama, gvožđe. A koliko imaš godina? 37. A kaži mi, juče ste proveli dan u karantinu i noć. Kakve su se dešavanja tu odigrala? Da li je bilo nešto zanimljivo? Pa ja sam navikao da živim kako ja hoću, a tamo sam ušao i zaključao me čovjek i 2 dana sam malo nervoza, malo ovo, ali dobra mi je soba bila, pa smo provaljivali. Sa kim si bio? Pa Milan i Miladin. Aha. A da li si već bacio oko na neku buduću cimerku? Pa Maja Marinković mi je najinteresantnija. Boga mi, oko Maje se svi bore. Da, pa bore se svi, ali... A šta je to što ti privuklo kod Maje? Pa ja volim plastiku. Plastiku? Da. Pa dobro. A kažem, ima li neko da ti se posebno ne dopada i od muškaraca i od žena? Ovo je nešto sam sada ovo malo nešto što sam video, ova boginja mi se ne sviđa. Zašto? Ne znam, nekako nebitan lik, a glumi neku zvezdu. A šta možemo da očekujemo od tvog učešća? Da li si već smislio... Ne smišljam ništa, bit će spontano, to sam ja. Samo da se ja opustim. To je to. To je to. Hvala ti.